Brzo je preboleo pevačicu Haris Berković, nije dugo samovao nakon raskida šestogodišnje veze sa Radom Manojlović. Kako Kurir piše, pevač već ima novu devojku i to 15 godina stariju. On je novu vezu tvrdio dobro upućen i ušao samo dve nedelje nakon što je stavljena tačka na njegov odnos sa 7 godina starijom koleginicom. Iako su mnogi verovali da će ljubav između dve uspešne zvezde Grande izdržati sve pritiske i da će biti krunisana brakom, to se nije dogodilo. Ali ne samo da su raskinuli, već i Haris brzo Radi našao zamenu. Radi i Haris u veze bila duže vreme na klimavim nogama, oni su mislili da će ipak nekako prevazići krizu.